Ja sam Rada Đurović, radim kao pekarka u kompaniji Volin. Moj radni dan počinje izutra u 6 sati svakog jutra, gde pripremamo sveže pecivo, hlebove i ostale proizvode koji se prodaju u našim maloprodajnim objektima. Od domaćih hlebova, hlebova specijalnih vrsta, kroasana, proja, lisnatih peciva, slatkog programa, slanog programa, znači široka paleta peciva. Od običnog belog hleba, koji je standardan, savremeni život je doveo do toga da se jako vodi računa o zdravoj ishrani. Mi imamo široku paletu specijalnih vrsta hlebova koje mi pečemo, pakujemo i koji su visoko kvaliteta. Pored hlebova, peciva i ostalih pekarskih proizvoda, u našoj ponudi imamo bureke i mantije. Naši kupci su navikli kod nas da je uvek sve sveže, da je uvek sve toplo. Od ranog jutra oni kupuju i mi moramo biti spremni od samog starta otvaranja našeg marketa da je sve ispečeno, spremno i za njih gotovo. Kvalitet je najbitnije nešto o čemu mi vodimo računa. Kvalitet i čistoća. Znači, svaki proizvod koji mi iznesemo pred našeg kupca mora biti kvalitetno ispečen i izuzetno vodimo računa o čistoći. A pored kvaliteta, trudimo se da su svi naši proizvodi ukusni, da se dopadne kupcima i da nam se opet vrate. Ovo je malo mesto, tako da vrlo brzo se sazna i dobro i loše. Mi nailazimo na vrlo dobre komentare i na vrlo dobar odaziv naših kupaca. Naš krajnji cilj je zadovoljan kupac i da se uvek vrati kod nas, da opet kupi, a ja mislim da smo mi uspeli u tome.